o tome da li je situacija bezbedna, da li je amonijak curi i šta je ono što u ovom trenutku je urađeno da se situacija stabilizuje, da li je kvalitet vazduha u Pirotu dobar, da li je voda za piće dobra, reći će nam prvi čovek grada, gradonačelnik Pirota, gospodine Vasiću, nema prostora za odmor imajući u vidu da je ova situacija alarmantna od sinoć, mada se sada polako stabilizuje, ali neće biti, da kažemo, konačno mirna, bar još nekoliko dana. Reći ćete nam precizno da li su bezbedni građani Pirota i šta je ono što možemo da kažemo u ovom trenutku kada je izlivanje amonijaka na lokaciji Sobotski Han. Ja najpre želim da se zahvalim vama iz medija. Mislim da su informacije u ovom trenutku ključne i ako nemamo informacije, imamo dezinformacije. Ja sam se kao komandant štaba za vanredne situacije, evo, zatekao ni kriv ni dužan, ni vi, ni svi mi u jednoj nezgodnoj situaciji, da je voz koji prolazi na teritoriji grada Pirota iskliznuo iz šina, da je vozio opasan teret i da su šine koje su iskliznule iz, odnosno cisterne koje su iskliznule iz šine, iz šina počele da, iz njih počela da izlazi amonijak. U prvom trenutku smo zaista bili uplašeni da li je to možda i neka cisterna pala u reku, s obzirom se stvorio gust dim, koliko je u pitanju to količina amonijaka, koliko je to broj cisterni i zaista mislim da smo pravovremeno reagovali. Zahvaljujem se sektoru za vanredne situacije koje je tu neprestano od juče od 17.10. Zahvaljujem se Ministarstvu unutrašnjih poslova, zahvaljujem se mnogim ministrima koji su me tokom današnjeg dana zvali. Kao što ste videli, i ministar Vesić je danas bio u Pirotu, sutra će vjerojatno biti ministarka Vujović, tu je bila i ministarka Dana Grujičić. U kontaktu sam sa ljudima iz Beograda. U ovom trenutku mislim da je situacija pod kontrolom, ali da šteta još nije sanirana. Ono što su dobre i lepe vesti je da nijedna cisterna nije u vodi, dakle nema ugrožavanja reke Nišove, ima na taj način što isparenje amonijaka jednostavno padne na reku, rastvori se, ali smo zato angažovali Institut za javno zdravlje koji je merio i uzimao uzorke vode iz reke i iz sistema za vodosnabdevanje grada Pirota, dakle voda je ispravna za piće, to je druga lepa informacija. Voda u staničenju je takođe ispravna za piće, ali uprkos tome iz mera predostrožnosti, jer želimo da ponovimo rezultate, da ponovo uzrokujemo vodu i sutra prepodne i popodne, mi smo naložili vodovodu da stanovnike u staničenju snabdeva cisternama. Treća lepa vest, ako tako mogu da kažem, je što smo obezbedili instrumente za merenje koncentracije amonijaka u vazduhu, koji će biti uskoro instalirani na lokaciji u industrijskoj zoni. A ljudi iz Eliksira, to je institucija koja najviše ima iskustva sa takvim opasnim materijama, imali su portabl instrument, da tako kažem. Jutro smo nekoliko puta merili na pet lokacija u gradu, gde je koncentracija amonijaka bila nula. Dakle, nije bilo koncentracije amonijaka u gradu, ali na samoj lokaciji postoji i dalje i koncentracija amonijaka i nije bezbedna situacija, zbog toga autoput još uvek ne funkcioniše, zbog toga su ljudi iz sektora za vanredne situacije tamo. Mi smo jutros na štabu i formirali radni tim koji predvodi pomoćnica ministra za saobraćaj, Anita Dimovski, koja je zajedno sa ljudima iz infrastrukture Železnice Srbije, ljudima iz Kargo Srbije, sa ljudima iz Eliksira, analizirala situaciju. I večeras nam nije baš predstavila sjajne informacije u tom smislu što će to morati nekoliko dana, više dana da traje. Potrajeće ova situacija jer je kompleksno da se sve to izmesti, jel tako? Koliko smo čuli, u dva pravca pa se posebno obezbeđuje cisterna iz koje curi amonijak. Tako je, kompleksno je, pošto imamo 20 vagona. Vagoni 11, 12, 13 i 14 su ispali iz šina, bukvalno ovi u sredini. Znači, vagoni od prvog do desetog će biti u jednom pravcu evakuisani, vagoni od 20 unazad do te 14. u drugom pravcu, ostaće te četiri cisterne koje su prevrnute. Kada pomerite ove vagone, morate da ojačate ponovo šine, koje su verovatno u lošem stanju, ali za to je zadužena Železnica Srbije, posebno da ojačaju onaj deo gde treba da dođe ovaj vučni voz, koji treba da doveze dizalicu koja ima snagu da podigne 125 tona, da u tom trenutku ponovo prekinemo saobraćaj i tu će biti jedan krizni moment kada prevrnutu cisternu sa boka postavite na točkove,
tu će biti zaista krizno, da bi mogli da ih evakuišemo. Do sutra ujutru nećemo imati praktično nikakve nove informacije, u toku noći ćemo dobiti informacije o merenju kvaliteta vazduha i do sutra ujutru ostaje na snazi, a mi smo to produžili i za sutra što se tiče rada vrtića i škola da pređu na online nastavu i preporuke da radne organizacije ne organizuju rad ni noćas u noćnoj smeni, pa čak ni sutra u prepodnevnoj, nego da tek sutra odlučujemo o njihovom radu. Hvala vam za sada na ovim informacijama i vidimo se ponovo sutra i mi ću vidjeti da dolazi ministarka zaštite životne sredine. Hvala još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz gradske uprave. Upravo je ovo presek ovog današnjeg dana. Već sutra novo zasedanje gradskog štaba. Očekuje se i dolazak ministarke zaštite životne sredine Irene Vujović. Naravno, tada ćemo verovatno još jednom direktnom prenosu čuti neke nove informacije vezane za ovu situaciju. Preporuke ostaju na snazi. Toliko za sada iz gradske uprave.